I ćao svima, dobrodošli u novi klip. Sa mnom je tu Buki, na svom novom bajsu. Vidite kako smo ga ofarbali. Sa nama je jedan gost koji je planiran još pre par godina da snimi sa nama klip. I na kraju smo se ipak tek danas dogovorili. Pozdrav, braćo! To je Janko, Stefan Janković. I došao je ovdje kod nas u Kostolcu da ga mi naučimo nekih trikove. Ja iskreno ne znam ni jedan trik da radim, to odmah da vam kažem. A ako želite nastavak da radimo nešto luđe, obavezno ostavite like. Ako ovaj epizoda skupi jedno 20.000 lajkova, vraćate se aktivno da snimate, ali može? Može? Može. Dobro, vraćamo se. Tako da, šta me učite danas? Bićemo vlagi prema njemu, pokazat ćemo neke osnovne trikove, bunny hop, fejki. CSGO. Vozit će na zadnji točak, to je da proba, da vidimo koliko je sposoban, pa ako to odradi uspješno, imamo još neko iznenađenje za njega. A, brate, mislim da će biti ovo biti pakleno, iskreno. Iskreno, nisam spreman, šta prvo učim? Nisam, ne znam. Buki, ajde pokažemo jedan bunny hop. Bunny hop, evo ovako. Prvo mora da znaš da digneš ovako prednji točak. Dobro. I onda nogama ovako. Ooooooo. I onda to sve ovako. Opa, ja sam inače trenirao to. Ajmo da vidimo kako to zvuči. Neće to da ide. A? Dobro je. Eto ga. Dobro je, dobro je. Dobro, on osnovno znam. Ti, to znam. A gledajte sad koji trik sam naučio sad, ljudi. Dok sam vozio auto. Ovo sam digao auto na dva točka i zavrtio sam volan. Gledajte sad ovo. A? Ne, moram da vam pokažem jedan ozbiljan trik. A to je... Neki ne sad, brate. Ajmo drugi trik. Idemo fejki. Dođi ovdje. Fejki? Da. Ko je fejki? Ili možnja unazad. Ja mislim fejki neki lik. Pogledaj. Ovdje se ovako... Oooo! Buras, pa to ne mogu normalnim nogama. Ne, isto je to napred, samo nazad. Ja to ne mogu normalnim putem, a ne majsom. Ajde. Ne mogu ovako da hodam. Udariš prvo jako ti. Neće, brate. Moram jače udrim, jel? Jače. U zid. U zid. Pogledaj. Uviću glavu, gledajte sad ovo. Ajde. Čekaj. I sada motinac. Neće, dobre, dobre. Moraš jače da udaraj. Uvijek, brate, da udaraj. Čekaj. A probi da se gurni. Pokažem mu ti, Buki, jel? Gledaj, gledaj. Samo se odgurni. Odgurni su uvijek. Aha. Da će slatko da napravi ožitke sam. Eto ga, bravo. Čekaj, znam je bolje. Sa novim bajsom. Čekaj, najče se stani. Neće, brate, ovo teško je ovo. Evo, stani, ja ga imam što mlad. Šta? Strio se. Bude zna po melanor. Čekaj, pratim, stavim, morio sam se sad, moram malo pauza. Teško je ovo, ljudi. Aj, ti znaš to? Ni ne znaš. Tera Buki, ja da radim, ne znaj. Au, jebote, vidi ovo. Puta dva. Dobro, tri bure. Dajte nešto lakše, braće. Znate da pre... Daj neki trik, Buki, da snimimo lepo za pokrivalicu. Opa! Može jedan 360. Ajde. Jebote! Kad bi ja ovo znao. Kao vaj. Ne, isto što je ovo. Samo. Daj sad. Vidi Bukija. Čekaj, Bukija, dovolite za pokrivalicu da imate. Dajte da pokažemo samo bicikl, pošto nismo ofarbali smo je, nismo je pokazali. Šta misliš? Kad sam vidio prvi put bajs, rekao sam da je 10 od 10. Više, nekako, brate, baš ono custom odrađeno. Jeste ga vi farbali? Najjači sam. Mi smo farbali. Brate, baš je dobro. Pola, a? Vidi ovo. Zelene gume. Jeste mu stavljali folije? Top. Najjače. I baj se, gdje si kupio gume ove, brate, da stavim na auto? Tu na pijet. Baš su dobro, deti. Iskreno, ocena od 1 do 10 za baj 300, brate. Ko je ovo radio? Šalim se. Novi trik, sedniš ovdje i voziš unazad. Ja ne znam ni pravo. Deci, voziš pravo, a motaš unazad. Dajte, ajde vidim. Puno među kišmu, 100%. Ajde. Ne laži, brate. E, možete? Ajde. Gdje se im novo, jel? Ne, gore. Gore. Ne, pora da se greš ovako. Ajde. Motaj. Čekaj, brate. Bravo, Janko. Dobro li zvuči? Dobro je. Ima neki bit ove. Mogu bi sa nama da okrenio. Čekaj.
I ovako ne može da položi za motor. Pa mogu. Ali ja znam je bolje, vidi ovo. Pusti, pusti, pusti. Teško je ovo. Vidi da je bolje kad te ja gurnem, ajde. Ne, nije bolje, nije bolje. Ajde. Nije bolje, nemoj! Nemoj! Naučite se, ljudi, vidite ovo. Ovo je lakši trik. Sada ocenio od 1 do 10. 0. Ne mogu ovo, brate. Neću. Ali od 1 do 10 oceni, ajde. 3. Pa dobro, znam malo. Suviše si blag prema njemu, a? Možda zato što te blokirao na Instagramu. Blokirao sam brata na Instagramu. Buk je blokirao pre 3 godine. Ne znam zašto blokirao, brate. Moram na blok, ali ne mogu da ga nađem na blok listu. I vožnja na zadnji. Jel može? Ajde. Ajde, prvo. Dobijemo neki specijalni bajs. Treba nešto ti objasnim. No, to sve znam. Dobro. Ovdje sam ja, ovdje nešto čudno, brate. Nešto, brate, ozbiljno koče, ne znam zašto. Pa, bez. Blokiram. Razliku od BMX ima kočice. Da, sad sam skonto, ja bajs nisam vozio 2 godine, ajde. Još, stoji sam. Cimaj. Dobro. Ne, nemoj menjaš brzine samo. Dobro. Ajde, okreni se malo prema nam, molim. Onda se zagreje, brate, malo. Ajde, jako. Jače, jače. Bravo, vidi ga. Vidi ga. Vidi Janka, ej. Ajde. Ljudi, sad ću ceo teren. Vidi ga. Jedini trik koji zna, brat. Opa! Ljudi. Dugo nisam vozio bajs, ali nisam zaboravio da vozim. Rega slika, jedan za pamu. Gdje sam se umorio? Hadi, ja ne znam ni što položi za motor. Tebi ovo ide. Bajs da vozim, jel? Bajs. Jel možda da, na bajs da se doda, brate, gorivo kao? Ima se baterija. Ima se baterija? Ima. To voze samo debili buras. Majkim, koji ću ti kuras bajs ako ne vrtiš nogama? Prži, ljudi, 40 stepeni. Meni dobro nije, braćo. Da idemo sljedeće. Nešto je dobio boj. Baš preznojio, sam si pregoreo. Ništa, menjamo lokaciju. Idemo dalje. Evo ljudi, došli smo ovde. Na Dunav. Mi smo već probali skokove. Ovo je bilo iznenađenje na kraju klipa. Doneli smo onaj stari skok. Ovde da skačemo. Nešto kao što smo radili pre 7 godina. Ili 6. Tu je Janko. Novi klip izlazi sutra u 7, a sad ćete vidjeti šta vas čeka. Ozbiljno. Novi klip će da kida, bre! Bode bajs! Dobro mi nije, ne mogu da prijem, ispale su mi papuče. Dobro što si mi dao ovo, buras. Znači bi se udavio. Ovdje ispale mi papuče, obil mulj. Komarci me napadaj. Čekaj, ću se udavio. Ja ne mogu pisat ćem, brat. Daj pokiru. Evo, čamac. Jo. Jo. Kakav mulj ovdje. Pusti. Ajde, bundelo. Bukiš. Ajde, ti jedno. Ajme da pravi sliku. Ajde. Jo, pedala! Jepo! Dobio sam nokaut! Nokaut? Boli me glava, bo ti. Hoćeš ti, Igore? Nemamo gdje, ja skaču se ovdje. Ja da plivam, ne znam kamo li skočim ovdje, bre. Trebalo bi mi tri ova prsluka. Evo ti papuče i daću ti. Nekaj. Janko, brate, koji ćeš trik da uradiš?
Aj ti, znaš neki ti. Ne možeš raditi trik, možeš ti da zavrtim volan post. Backflip. Aj, znaš to? Ne znam. Je znaš backflip? Ne znam. Uradi, ja ne smijem. Ja mislim sam te pupaći. Koliko sam ga bude zbatio, a? Ovdje ladno može backflip da se uradi. Češ da probamo? Ajde. Backflip! Lena nosi voda. Ja nemam udob. Jebos, udario sam su jaja. Opet. Au, brate. A. Dobro mi nije, braću. Ostao sam bez jaja i ostajem bez dece, brate. Hajde ti, Buki. Jesu dobre slike? Šta kažete? Jel je to što se tiče klipa? Nama je crkla. E, GoPro ovdje snima. Nama je crkla ovaj naš GoPro, zato snimamo sada sa telefonom. Janko, kako su utisci? Dobro mi nije, ljudi, ali je bilo predobro iskustvo. Ako želite još klipova, podržite ovaj klip lajkom, subscribeite se na kanal. Sada vam kažemo, brate. To je bilo to, nadam se da ste uživali ovom klipu. Ovo je sve bilo na brzinu dogovoreno. Izvukli smo maksimum, proveli smo se super, Janko. Da. Drago hvala mi da si izmeo vraćao. Bio je jak klip, iskreno. Bio je jedan od mojih jačih dana, iskreno, svaka čast, momci. Ako vam se svidio klip, ostavite like. Ako skupimo 10.000 lajkova, dolazi Janko mora. Opet. Ako ovaj klip skupi 20.000 lajkova, dolazim. Ako svi koji gledate klip lajkujte, ako skačemo, ne skupi ne dolazim. Skačemo sa broda. Do tada. Ooooo, može. Idemo, skoko iz broda, lajkujte klip, peace out. Ćao. Ćao.